Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. U sinoćnjoj epizodi serije Manet mogli smo vidjeti kako Yaman upućuje jako jake reči našoj dragoj Seher. On joj govori da nije važno koji problemi dolaze, da će da se drže zajedno i da će kroz sve apsolutno da prođu zajedno i da je bitno da jednostavno su jedno uz drugo. Seher ga je u tim momentima gledala sa jako velikom željom, verovatno da ga poljubi, ali jer takav je zakon i produkcijska kuća Karamel i Apim je na kanalu 7, gde je strogo zabranjeno da se vidi poljubac, neće doći do toga, ali mogla se vidjeti u Seherinim očima koliko je zaista to i želala. Na kraju Yaman je nju poljubio u čelo i odao joj na neki način veliku pažnju. To je ono što smo čekali, a ove reči su pogodile mnoge fanove. Kažu neki da kada su slušali što Yaman govori Seher u najavi da su plakali od sreće, ali bogme poneki i od tuge, jer Yaman ono što je rekao Seher zaista ima ba jako veliku težinu. On je nju uzeo za ruku, stavio je prste na ruku i rekao da će sve probleme rešiti zajedno. A bogme, problemi tek dolaze u seriju Emanetu.